Koliko nam je pao standard u zadnjih 7 godina, ovo je 7. godina one velike ekonomske krize. Znači, treba videti koliko su srezane plate, koliko su povećeni svi troškovi. Ovo najnovije je bilo 10% plate i penzije, povećanje cene grejanja 5%, 47%, i sada se planira povećanje cene struje i još neka svakodnevna poskupljenja, koje će opet biti još jedan ciklus novih poskupljenja kada se poveća ova, recimo, cena struje. Tu se vidi da vrlo brzo ljudi neće moći da plaćaju osnovne stvari. Vi ne možete uticati na troškove komunalnih usluga. Vi možete uticati na potrošnju struje, delimično, do nekog nivoa, i možete uticati da idete peške, da ne idete prevozom, ali kada dođe do toga da vi ne možete da platite ni komunalne usluge od svojih primanja, ima takvih ljudi već sada, a bit će dosta takvih u narednih godinu dana, onda vam je potpuno neizbežan taj sukob, jer dolaze kući da vam plene to što imate, zato što niste platili nešto što je preskupo za vaš standard. Mm-hmm. Tako da mogu ljudi vrlo jednostavno sami da izračunaju. E sad, oni koji imaju malo više i još računaju da će izdržati 2-3 godine, oni su po meni vrlo bedni, ali takve ja ne bih mnogo, kako da kažem, ni prosvećivao, jer njih će najbolje prosvetliti kada na mesto odlučivanja postavimo ljude koji ovo razumeju. Tu je ključ. Ne možemo mi vršiti stalno obrazovanje nacije i svih ljudi pojedinačno kada on kaže meni je ipak malo bolje i ja ću biti van te borbe koja je naša suštinska. I zato ova priča o prevozu nije tako naivna kao što su mnogi pomislili, verovatno se zato i nisu za nju mnogo uhvatili, jer su se bavili krupnim, nacionalnim, državnim, svetskim pitanjima. Ja ću to povezati u kasnijem toku razgovora. Samo kažem da je to jedan dobar test, da ljudi to nisu zaključili sami i da malo smanje svoje veliko doživljavanje, da kažem, veliko doživljavanje svoje pameti, jer da imaju malo pameti, shvatili bi kada gori kuća u susedstvu da su oni ugroženi. Znači, mi vidimo sad reprizu raspada SFRJ u Ukrajini i po svoj prilici sa mnogo, mnogo žešćim posledicama, ali ljudi, pošto su zaboravili kako je bilo pre 20-25 godina, oni misle da je to mnogo daleko. Da se vratim na ovu priču, ja ću raditi, kao što sam i pričao, neke male akcije i obavestiti o onome što se dešavali, obavestiti ljude o onome što se dešavalo u prošlosti. Znači, dosta je nama oni koji obećavaju šta će uraditi. Ja ću podsjetiti šta sam uradio i šta radim i šta očekujem da drugi rade, bez, u ovom trenutku, bez imperativnog tona. A onda, kada se dovoljno kritičara i protivnika namnoži i kaže pa ko si ti, jer često čujem to, kad god neko kaže izbegnimo propast, izbegnimo neku štetu, oni kažu pa neću da te slušam jer nisi na mestu da bih, na kome bih te slušao jer te se plašim. To je fenomen. Onda, da. Svetski fenomen, ne samo naš, onda ćemo prestati da pričamo i onda ćemo zaćutati, kao što se najčešće svetska politika vodi ćuteći, navešću posle jednu malu digresiju, i onda ćemo imati sistem u kome će ljudi moliti da nešto kažem, odnosno molit će druge da im objasne šta, da im objasni šta se to dešava oko njih, gde im nikakva računica ne uspeva, gde su svi digli ruke od njih i gde niko ne pomišlja kao ja da radim ovaj Sizifov posao, da ljude 3 godine podsjećam na elementarnu solidarnost, a da oni tako bahato prvo izokreću činjenice, drugo proglašavaju da je to nemoguće, moguće je za jedan dan uraditi sve to, i treće da to nije tako bitna stvar. Znači, jedna potpuna... Ali, evo, Vasilije, zašto mislim da je jako bitna stvar? Beograd je najveći grad u Srbiji, pa i u ovom takozvanom regionu, kako vole da nazovu. I tu imamo očigledno dobar priliv ljudi i tako dalje. E sad,
Ja lično, kako sam doživela ovu priču oko kontrolora i komunalne policije, zaista kao svojevrsnu dresuru. I bukvalno jedno, da kažem, uterivanje u tor. Znači, ili ćeš tako, ili te nema. I meni je to prosto uvod u jednu mnogo ozbiljniju priču koja može da usledi. Jeste. To je lep primer kako se oko male stvari ljudi pripremaju da progutaju pod ucenom i pritiskom, pod represijom, mnogo veće stvari. Tačno. I kako onda izostaje solidarnost? To je nešto što, evo, ajde konkretno, u protekle 3 godine. Pa, objasniću, znači, solidarnost nije nestala na pitanju javnog prevoza. Ona je nestala na nivou života. Ja nemam baš tako malo godina, ali nemam ni previše. Reći ću i kasnije konkretno. Za svo ovo vreme sam, znači, od malih nogu, od kad pamtim za sebe, znači, ali realno od 10. godine, non stop pod pritiskom, kao i većina ljudi, da nipošto ne budu solidarni, da nipošto ne budu otvoreni pozitivno prema drugim ljudima i da se često, i da mi se često i drugima i meni savjetuje kako ću loše proći u životu ako tako nastupam, što je i istina. Naravno, ne znači da će svako proći istu stazu, ali će mu biti dosta teško sa takvim principima da prođe kroz ceo život. Znači, to nije posledica uskraćenog jednog minimalnog prava. To je posledica, ja ga nazivam, programiranja ljudi od malih nogu, što je do savršenstva dovedeno u socijalističkom, odnosno komunističkom sistemu. To je posledica toga. Znači, ti ljudi koji su od malih nogu programirani da poštuju autoritet države, partije, bilo kog čoveka koji je u toj instituciji, tim institucijama hijerarhijski iznad njih, a to može da bude i doušnik policijski, znači da budem precizan, ko radi za državu, ko radi za javnu administraciju, to je pravi naziv, takozvanu vlast, on je u poziciji da vam nešto naudi. I ta jedna, prvo silom, vrlo ogoljenom silom nametnuta dresura, to programiranje mozga, to ispiranje mozga je dovelo do toga da i posle sloma tog sistema, posle 20 i više godina, mi imamo da ljudi nastupaju kao da im taj sistem preti. Pojedinci iz tog raspalog sistema im prete, ali na drugi finansijski način. Ne prete im tom represijom države na nekadašnji način, gde vi niste bili sigurni da će vas otkucati rođeni muž, žena, brat, sestra, roditelj, znači gde do jednog besmisla doveden čovekov život i sloboda. I da se razumemo toga, imate na zapadu koliko hoćete, ali je taj eksperiment izvršen na istoku od strane Rothschilda preko oktobarske revolucije. Da, znači, ne bude nikakve zablude, pogledajte današnju američku demokratiju, ona podsjeća na jednu vrlo vernu kopiju istočnog sistema, verovatno zato što su uvezli dosta ljudi iz nacističke Nemačke i tog bivšeg Sovjetskog saveza. Znači, ovo je samo mala, da kažem, malo obuhvatanje da ljudi ne misle da mi možemo geografski da mrzimo ili da eliminišemo taj problem. Niti je potrebna mržnja, niti je potrebna eliminacija u smislu vojnog eliminisanja. Ali sad se vraćam na ovo, pošto su do te mere nekoliko generacija zatrovali, ja sam se recimo protiv toga borio i preporučujem svakodnevnu borbu protiv toga i možete pobediti, s tim što morate nešto i da žrtvujete, najčešće materijalno, oni su došli do takvog modela čoveka kod nas da uprkos svim lomovima države, svim lomovima sistema, svim lomovima tih ljudi koji su nekada predstavljali velike moćnike, da oni i dalje veruju da trebaju da im služe i da izvršavaju ponizno njihove, da kažem, naredbe, čak i ako u pitanju neustavna komunalna policija ili neustavni privatni izvršioci ili neustavni javni beležnici. Znači, sve što im se naredi i izmisli, oni će reći, pa da, tu je para, ja ću tu da se prebacim, bolje da budem uz njih nego protiv njih. Znači, poreklo je...
Zar to nije klasična dresura? Zašto? Evo, paradoks je taj. Znači, ja sam to i navela negde u samo najavi. Ljudi više ne razumeju očigledno šta je budžet. Šta se odakle se oni sliva? Nikad nisu razumeli. Vi danas imate isto zemlju koja nema završni račun budžeta ko zna koliko godina i ljudi, recimo, evo jedna mala digresija, a u stvari vraćanje na tu temu. Ljudi ne shvataju da mi preko 70% plaćamo iz gradskog budžeta javni prevoz. Znači, ljudi ne shvataju da svi mi kada kupimo hleb u prodavnici, 8% poreza ide od toga u gradski budžet, odnosno u republički, pa se vraća u gradski. Ali, znači, ne shvataju da mi punimo budžet, da smo mi vlasnici te države, čak nam to ovi jadnici iz gradske javne administracije to kažu, ima snimaka na mom YouTube kanalu, gde oni kažu da su vlasnici javnog prevoza građani Beograda, Beograđani. Ali to nije dovoljno ljudima da uzmu sudbinu u svoje ruke i da kažu, ja ne znam recimo da upravljam time, ali izabraću čoveka koji zna to da radi, s tim da mi ponosi račun. Znači, oni jednog trenutka ne postavljaju pitanje, čekaj, taj budžet ja punim, ja hoću da ga kontrolišem, postoje normalni ljudi koji bi radili u opštem interesu, nego nasedaju na te priče tih kriminalaca koji tvrde da smo svi korumpirani, da je nemoguć sistem bez korupcije, da je nemoguće utvrditi gde pare idu, da je nemoguće raskinuti štetan ugovor, da je nemoguće ništa uraditi nego samo zauzeti bolje mesto u redu za pljačku i uništavanje Srbije. Upravo o tome se radi. Kada tražimo dodatna objašnjenja, sve što ćemo čuti, odnosno ja neću čuti jer meni niko neće da da odgovore, jer postavljam očigledno pitanja na koje oni ne žele da odgovore. Nažalost, moje kolege ne postavljaju tu vrstu pitanja, postavljaju ono što je njima prihvatljivo i sve se završava na tome da je nemoguće, bez dodatnih objašnjenja. I ljudi to nekako prihvataju. Znači, mi punimo budžet, koliko ja razumem, ono što odlazi za i gradski prevoz i uopšte za puteve i tako dalje u Beogradu, to je njihov posao, da to održavaju, odnosno da ja samo i sebi platim udoban prevoz, kvalitetan prevoz, kvalitetne puteve, mogućnost da se prevezem bez da se nerviram što mi neko sedi na ramenu, neko mi stoji na nozi, da čekam po 20 minuta i pola sata taj autobus, da uđem u ko to tamo peva varijantu, da ne znam u šta sam ušla. Znači, to je ono što mi plaćamo. A ispada da smo onda platili i komunalnu policiju koja će da mi piše kaznu zato što mi oni nisu omogućili ono što sam ja platila. Ako ja to dobro tumačim. Da, to je tako, a evo da još više pojasnimo. Ljudi koji plaćaju sve to što plaćaju, napunili su budžet do određene mere. Kriminalci koji trenutno, a duže vreme se smenjuju u toj javnoj gradskoj administraciji, taj budžet gledaju kao svoj plen. I kod njih nikada nećete naći normalnu raspodelu novca iz tog budžeta.